Kad je desno? Koliko njih? 80 dolara, ako nas je 30. O, kao tima, a? Ko je te crne seljačke, moje? Nove. Samo najti mi je. Ali nije nešto kad nije... Kad nije dan. Ovaj. Ti će, evo te Deda Mraz, vidi. Ajde. Da vidiš. Jeko je majicu? Ajde. Ajde, imaš li kog Deda Mraz? Ajde, živjeli. Gdje mi je Deda Mraz? Ajde, živjeli. Pa ćemo ugore na kupu. Živjeli. Ti bio. Me novu jebim. A kada već prodaje? Vidio Deda Mraza. Živjeli malo. Pa 40 me platio u septembru. Da. Koliko? Zuma. 40. Živjeli. 30. Koliko to? Gledaj, ovo ti... Ovo je to ljuska jedna. Tegit, tegit, tegit. Ali Bugar mi je počeo skačiti. Ja sam vidio neke klikke. Ima će za pokon skokova. Moje ti vima. Kako mu fali? Pa nije mi fali. Prate, količno je ovog lance. Skup je prvi skok, jobu, kad da stavim. A opo se pa... Pa dobro, ne ili pa gledaj. Ne, pa dobro, i sad skače ono, ne znam, dosta ne ide, ali što je... I 37 skok. Na, na, na. Gdje je ovdje? Ko ima jedno oko Belgrada? Nemoj, prasuću, prasuću! Nemoj! Da, mi je prošao kao nekako ovog obuga, kad ja ću sami je For best sound in high wind use 100 milija lalalala. Kaže on, možeš da ideš ono, prvo moraš sa nekim ko zna, znači ono skočeš da... Ko važno kao će je stoje, možda on kaže može. E, ja ću držati ruke, ne možeš da otvoriš. U boju, neće ja s tobom ono. Sipajmo još jedan. Nemoj da otvoriš, dosta više. Još jedan, još jednu i dajmo sviđu i radit će da iste. Evo sad ćemo da nađemo. Zato mu trebalo, ne znam kako se ovo...